Dame i gospodo, poštovani poslanici javne reči, ovu konferenciju štampu sam sazvao jer smatram da prvi čovjek grada povremeno treba da podnese izveštaj o nekim stvarima koji su možda u ranijem periodu predstavili jednu tabu temu i donekle i ovoj kući, a vezano za širu javnost svakako. Ja ne znam da li su ranije gradonačelnici govorili o tome kako stoji gradska kasa, ali nisam baš mnogo toga o tome čuo, a ja lično smatram da je javnost treba da zna kako stoji gradska kasa, koji su prihodi lokalne samouprave, kako se ostvaruju prihodi lokalne samouprave, posebno treba da zna gde se troše pare i kako se troše pare. Jer ako naši sugrađani nemaju saznanje o tome, onda ne vide baš na mnogom ni smisla da pune tu gradsku kasu ako ne vide jedan domaćinski odnos, jedan korektan odnos što se tiče raspolaganja sa njihovim parama. Iz tog razloga mi na ovoj konferenciji za štampu govorio o tim pitanjima i naravno još neke teme koje se tiču naplate poreza i kakvih tu imamo pokazatelja, kakve imamo eventualno neke zaostatke koje se nisu rešavali i nešto bi govorio o tome ono što sam obećao vama i građanima Subotice još negde početkom januara, da ću u slučaju ako nadležni državni organi ne budu preuzeli korake vezano za raščišćavanje i razotkrivanje onih radnji koje zasmatram da su bili nezakoniti u nekim javnim preduzećima, da ću onda ja lično kao gradonačelnik preduzeti korake da ta pitanja rešava. Prvo jeste kako pitanje, kako stoji gradska kasa. Moram vam reći da smo u prva dva meseca, u januaru, u februaru, mesecu 2014. godine ostvarili 564 miliona dinara priliva u gradsku kasu po raznim osnovama i imali smo neutrošena namenska sredstva iz zaključka sa 31. decembrom 260 miliona, znači ukupno smo imali nešto preko 800 miliona dinara na raspolaganju budžetskih para u prva dva meseca. Rashodi su nam bili u prva dva meseca 603 miliona dinara. Uglavnom smo servisirali one obaveze koje smo imali vezano za tekuće obaveze u januaru mesecu i februaru mesecu i moram reći da smo zaključno sa 28. februarom raščistili sva dugovanja grada Subotice za 2013. godinu. Možda je ostalo nešto sitnih obaveza, ali one što su bile krupne obaveze grada Subotice prema našim ustanovama, prema našim javnim preduzećima, te obaveze smo u 100% procentu regulisali. I mogu da vam kažem, recimo, da smo isplatili poslednju ratu za asfaltiranje iz prošle godine od 20 miliona dinara koje nije bilo plaćeno, da smo platili 14,5 miliona dinara za kasarnu Petra Davšin vezano za vodovodnu infrastrukturu koja je tamo urađena prošle godine, a nije plaćena, da smo 155 miliona dinara platili za javne usluge koje su bile neki način naše obaveze, 168 miliona dinara smo platili za razvoj zajednice, to je prvenstveno direkcija i one obaveze koje direkcija servisira. U kulturi smo platili, kulturi, sportu i medijima smo platili preko 83 miliona dinara obaveza i što se tiče obrazovanja, predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja platili smo 141 miliona dinara obaveza. Tako da smo na neki način koliko toliko stabilizirali situaciju, još uvek naravno nije situacija što se tiče financija odgovarajuća, jer su prihodi u određenoj meri manji, mada smo u februaru mesecu imali sasvim solidne prihode, dobre prihode i ja bi svojim putem i zahvalio svim građanima Subotice. Bi se zahvalio lično svi oni koji su platili poreze u januaru i februaru mesecu i koji uredno izmiruju svoje obaveze, jer nam je to veoma bitno. Iz tog razloga i smatram da treba da iznesem ove podatke da bi ljudi znali na koji način i kako se raspolaže sa njihovim sredstvima. Što se tiče nekih drugih stvari vezano za poreze, moram reći da ona akcija što se tiče objavljivanja spiska poreskih dužnika ipak donio neki rezultat. Nešto preko 11 miliona dinara su platili poreski dužnici i delom i fizička lica i pravna lica. Naravno je to daleko od onog što bi trebalo, ali mislim da i to nisu male pare za grad Suboticu. I isto tako moram da vam kažem da na tom spisku 220 dužnika je regulisalo ili u celosti ili delimično svoje obaveze
posle objavljivanja tog spiska u mesecu februaru ove godine. Ono što je sada, moram da vam kažem isto, da je do sada podneto 16.000 poreskih prijava i na osnovu toga imamo preko 100 takvih lica ili pravnih subjekata koji do sada nisu bili u sistemu, koji su sad pojavili u sistemu kao novi poreski obveznici. Ono što moram da vam kažem i što je interesantno i što ćemo rešavati u ovom periodu budućem, da je postao jedan fond za razvoj privrede ovog grada u jednom ranijem periodu. Od 2009. pa novamo nisu deljena sredstva ili nisu bile predviđena budžetska sredstva u tom fondu. Poslednji put su delili 2009. godine sredstva našim privrednicima, prvenstveno malim privrednicima. I sada posle 5 godina se ispostavilo da u taj fond nije vraćeno sredstava u visini od 220.000 eura. 5 godina niko nije potezao to pitanje, nikoga nije interesovalo u ovoj gradskoj kući da imamo potraživanje od 220.000 eura prema određenim pravnim subjektima i fizičkim licima koji su uzeli te kredite, a uopšte te kredite nisu vratili. Tako da sam dao nalog da se i to pitanje reši. Sva ta lica će morati da vrate kredite. Možda imamo indicija da su neki krediti uzeti sa namjerom da ne vrate, da se ne vrate. Vidjet ćemo to tačno sve. Uglavnom u sledećih po meni mjesec, dva će se služba potruditi oko toga da stupimo u kontakt sa svim dužnicima i da naplatimo i ta potraživanja koja grad ima objektivno prema tim licima. Što se tiče prihodovne strane, moram vam reći da donosi rezultat i sređivanje situacije u smislu izdavanja evidencije poslovnih prostora. Recimo, u februaru 2013. godine fakturisano je za 367 poslovnih prostora su fakturisani računi, a u februaru 2014. su fakturisani računi za 399 poslovnih prostora, za preko 30 poslovnih prostora više. Izdali smo u poslovnoj tranši početkom marta meseca novih 12 poslovnih prostora, imamo sada u neposrednoj pogodbi izdatih još 3 poslovna prostora među vremenu. I to nam samo u povećanje, samo u odnosu na ova 12 poslovna prostora, nosi na godišnji nivou povećanje prihoda od 5 miliona dinara. Prihodi po osnovu zakupa poslovnih prostora su nam otprilike na nivou prošle godine, nešto su nam se povećali, ali moramo uzeti obzir i to da su nam 18 poslovnih prostora smo morali da vratimo u postupku restitucije. Znači, 18 poslovnih prostora i to ozbiljnih poslovnih prostora su odlukama agencije vraćeni, to su vraćeni privatnim licima i faktički ostali smo bez tih poslovnih prostora i bez obzira na tu činjenicu uspeli smo da povećamo prihodovnu stranu po tom osnovu. Imamo velike probleme i rešavamo i to probleme pošto su godinama nije rešavalo pitanje statusa Jadrana, zgrade Jadrana, zgrade Radničkog univerziteta i zgrade Nove opštine, gde lokalna samouprava ima velike izdatke što se tiče režijskih troškova i niko očigledno nije hteo ili nije smogao snage da obrati pažnju na ta pitanja. Reći vam samo recimo da smo za januar mesec što se tiče Radničkog univerziteta imali račune od preko 600.000 dinara vezano za režijske troškove. Što se tiče zgrade Jadrana smo imali preko 400.000 dinara režijske troškove. A malte da naplaćujemo i dinara prihoda iz tih naših objekata. Imamo čak situaciju da neki naši objekti, neki naši poslovni prostori su recimo zgrade Jadrana ili zbrlje prazni, ili su ih izdavali neke naše ustanove ili neki pravni subjekti koji uopšte nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa vlasništvom na tim poslovnim prostorima. I ta pitanja sada rešavamo i raščišćavamo. Ja se nadam da ćemo u budućnosti još jedan dobar deo poslovnih prostora uvesti u sistem. Putem toga lokalna samouprava ostvarivati prihode i da će se mnogo domaćinskije postupati i u tom smislu sa tim prihodima koji nisu mali. Na kraju bih vam rekao nešto vezano za ono što sam obećao, a to je faktički revizija rada javnih preduzeća. Znate da smo pokrenuli postupak da se mora ispitati rad javnih preduzeća
u ranijem periodu, pošto smo na osnovu izveštaja državne revizorske institucije imali zaista brojne primedbe i skrenuli su nam pažnje na brojne nezakonitosti koji su urađene u jednom javnom preduzeću. Na osnovu toga je i podneta krivična prijava, ja do dan danas nakon proteka dva meseca nisam dobio nikakav izveštaj, niti nikakvo obaveštenje šta su nadležni državni organi po tom pitanju preduzeli. Pošto se ništa ne preduzima, ja sam ispred lokalne samouprave pokrenuo postupak i u postupku, transparentnom postupku javne nabavke smo izabrali licencirano preduzeće koje će od sledeće nedelje početi ozbiljnu reviziju i temeljitu reviziju u prvom krugu 6 javnih preduzeća. Ja se nadam da ćemo realno za mesec i po do dva meseca dobiti prve izveštaje i da ćemo tačno znati u tim preduzećima kojima se ugradilo u tom periodu revizije šta se dešavalo i faktički kako su poslovali ta javna preduzeća, a realno u sledećih 6 meseci je obaveza firme da odradi kompletnu reviziju za tih 6 preduzeća. Načelno smo računali da jedna ozbiljna revizija će trajati otprilike od meseci po, od mesec, mesec i po do dva meseca, zavisnosti od veličine javnog preduzeća koja će biti kontrolisana. Ovo je na neki način i poruka svim direktorima javnih preduzeća i svim rukovodiocima javnih preduzeća da mogu da računaju jedan drugačiji odnos lokalne samouprave ili rukovodioca lokalne samouprave prema njihovom radu i kontroli njihovog rada. To neće biti samo formalno da ćemo na kraju godine angažovati jednu revizorsku kuću koja će uraditi formalnu reviziju, nego ćemo zaista i temeljito izvršiti kontrolu njihovog rada, posebno domaćinskog poslovanja i ekonomičnosti njihovog poslovanja. Neću da trpim dalje fingirane završne račune, u smislu toga da nam se bace koske vezano za dobit tih javnih preduzeća, da se iskazuju fingirani dobiti u nekim minimalnim iznosima, kada se obrati javnih preduzeća kreću po stotinama miliona dinara ili milijardama dinara, oni uplaćuju gradu dobit od 100.000 dinara ili dobit od 1.000.000 dinara. Tako da ćemo i u tom smislu ću pooštriti kontrolu rada javnih preduzeća, jer mislim da osim toga što postoji sumnja da su izvršene ozbiljne zloupotrebe sa budžetskim sredstvima, mislim da i taj način rada koji je bio do sada se odomaćio treba promeniti. Oni treba da se polako prilagođavaju i da kreću u tom pravcu da rade isto kao privatni preduzetnici. Efikasno i da donose dobit ovom gradu, a svoje usluge da pružaju maksimalno niskim cenama, ono što jeste realno i kvalitetno. Tako da se nadam da ću vam, recimo za jedno mesec, mesec i po dana, moći podneti izveštaj vezano šta je u prvih dva javna preduzeća, čija kontrola će početi sledeće nedelje, pronađeno i šta smatramo konkretno vezano za njihov rad, da li je njihov rad bio odgovarajući ili je bilo propusta. Ako je bilo propusta, onda ću ja kao gradonačelnik postupiti po zakonu vezano za da je procesiranje tih propusta ako državni organi nisu spremni za to. To je ono što sam hteo da vam iznesem. Ako imate pitanje, onda vam stojim na raspolaganju. Izvolite. Biće izvršena revizija 6 javnih preduzeća. Ja ne bih da kažem za sada javno preduzeće koje će biti, jer mislim da to treba da na neki način za sada da ostane u pozadini, ali moram da reći da ne radi revizija po osnovu toga kome koje stranci pripada, bit će javno preduzeće pod revizijom koja je čiji su direktori iz Saveza vojenskih Mađara i iz nekih drugih stranaka, tako da neće biti, nije birano po tom sistemu koje stranci pripada, nego tamo gde smo eventualno imali možda uočili neke nedostatke ili neke probleme u tim preduzećima. I ako treba posle tih 6 meseci, i ako se ispostavi da ima ozbiljnih problema što se tiče njihovog rada, funkcionisanja i to zakonitog funkcionisanja, onda nameravam da posle toga nastavimo tu reviziju na sva ostala javna preduzeća. Predsednik Skupštine grada je nedavno imao sastanak sa načelnikom policijske uprave Subotica i sa predsednikom ministarstva unutrašnjih poslova. Da li je tamo bilo reči o tome što ništa nije preduzeto
kada je u pitanju vaša krivična prijava? Ja zaista ne znam šta je gospodin predsjednik Skupštine razgovarao. Ja sam imao sastanak sa načelnikom policije u Subotici, ali smo razgovarali o bezbednostnoj situaciji u Subotici sa nekim drugim službenicima određenih drugih službi. Sam ja s njima stavio do znanja da je za mene neprihvatljivo da posle proteka dva mjeseca ništa nije preduzeto i da smatram da ti ljudi ne zaslužuju svoje plate koji bi trebali da rade svoj posao. Izvolite. Ali koliko se ne radi, direkciji su rekli da se čeka da se raspiše javna nabavka za video nadzor. Da. Da ga treba raspiše, da li to u planu? Jeste, u planu je. U planu je, taj proces ide i taj projekat ide napred. Mnogo je više uznapredovao nego u ranijem periodu, ali kada budemo došli od toga da dođe do realizacije, ja mislim da će to biti realno u sljedećih mjesec dana, onda ćemo vas o tome isto izvestiti, znači svim detaljima. Tačno kolika je vrednost, koliko kamera će biti postavljena, koji je rok za postavljanje za realizaciju tog projekta. Uglavnom je, po meni, suština ta da ćemo ove godine prvi put dobiti na javnim površinama u Subotici i što se tiče važnih raskrsnica postavljene kamere i praćenje bezbednostne situacije, što se tiče i saobraćaja javne bezbednosti putem sistema kamera. Slušajte, svi koji su lepili plakate i koji su... Na betonu. Ono što moram da vam kažem vezano je za bilborde, treba da znate. Ja se nadam da ćemo u maju mesecu, najkasnije junu mesecu ove godine, imati prve dinare ili prve prihode po tom osnovu u gradskom budžetu. Niko to godinama nije rešavao, a grad je gubio na desetine miliona dinara godišnje. Zavod za urbanizam je dobio nalog i po mom saznanju su završili projekat vezano za određivanje lokacija. Inspekcijska služba je odradila sve lokacije, obišla sve lokacije, snimila sve lokacije na kojima su postavljeni bilbordi i sve potencijalne lokacije. Očekujemo da Direkcija za izgradnju grada u sljedećih mjesec dana izradi pravilnik vezano za postavljanje bilborda, reklama i između ostalog i reklamnih tabli na stubovima za struju, znači na banderama. I posle toga će biti raspisana licitacija. Da li ćemo uspjeti da raspišemo licitaciju u aprilu mjesecu ili maju mjesecu, ja vam to ne mogu napred obećavati, ali ću gledati da to ide što brže. I nakon raspisane licitacije, svi koji će biti vlasnici zakupljenih prostora će morati da plaćaju gradu određenu naknadu. Tako da će to biti prvi put rešeno, a što se postavljanje ti čovjek, zato se može postaviti, zato što to nije uređeno. A zašto to nije uređeno godinama, to morate da pitate moje prethodnike. Ja sam počeo sada to da uređujem i ubeđen sam da će grad u Subotici na godišnjem nivou više desetine miliona dinara doneti po tom osnovu, jer računam da smo po bilbordu mesečno gubili oko 50 eura taksi naknada koji smo mogli da naplatimo u prošlom periodu. Isto tako da znate da sam dao nalog da se vidi i za rudnike peska, mislim da gubimo velike pare što se tiče i prihoda po osnovu mineralnih sirovina, to je situacija malo komplikovana, ali ćemo u budućem periodu isto to pokušati da rešiti, ne možemo ga rešiti za mesec, dva, ali ja se nadam da ćemo ga za 6 do 9 mjeseci rešiti u tom smislu da grad počinje da ostvaruje prve dinare i po tom osnovu kao prihode. Jer ono što sada ostvarujemo, to je zaista minimum, a velike pare odlaze u privatne ruke. I tu se taj sistem mora urediti. Možda i to treba da znate, da smo, dao sam nalog i nadležnoj komunalnoj policiji, da svi oni koji su uhvaćeni lepljenju plakata, da se protiv njih podnesu prekršajne prijave. Mi smo obišli prije kampanje, prije početka izborne kampanje inspekcijske službe su obišle sve stranke, zamolili smo sve stranke da ne lepe plakate na mestima gde tamo nije predviđeno i tu imamo jedan problem da nisu predviđena i nisu pravilnikom uređena i ta oblast nije uređena i to se sada sređuje. Međutim, nismo naišli na razumevanje kako vi vidite u gradu i isto tako smo došli u situaciju da su postavljeni određeni mulinoji ili faktički, tako da kažem, razvučeni
da kažem, reklamni materijali na nekim ulicama, između ostalog i tu u Subotici, Dimitra Tucovića, u ulici u nekim prigradskim naseljima. Prvi put se desilo to da smo skinuli te razvučene reklamne panoje, iako su te reklamni panoji pripadali trenutno najjačoj političkoj opciji u Republici Srbiji. Ali propis i zakon treba da važi za sve. Evo jedno pitanje. Neki dan smo bili u Zvidu i snimali mesto gde je trebalo da digne ta velika šuma na 500 hektara. I tako smo zatekli jednu baraku, na kojoj piše edukativni centar za mlade. Da li imate informacije koje je radio tu baraku i koliko je to koštalo? To je užasan stan. Ja sam već rekao na jednom konferenciji štampu, mislim da je ta baraka koštala negde oko 7.500 eura, da je to plaćeno budžetskim sredstvima. I treba da se vidi koja su bili ti koji su osnivači tog udruženja koji je na neki način hteo tamo da oformi taj edukativni centar. I što se toga tiče, tu ćemo oformiti posebnu radnu grupu da se ispita sve ono što se dešavalo oko vetrozaštitnih pojaseva. Sakupili smo kompletnu dokumentaciju, imamo kompletnu dokumentaciju vezano i za vetrozaštitne pojaseve i za tih 220 hektara. I tu će se verovatno isto radna grupa će ispitati i pomenit će se verovatno određene stvari procesuirati, pošto je evidentno da od onih uloženih 100 miliona dinara u vetrozaštitne pojaseve, realno ono što postoji, to je između 5 i 10%, ne više od toga. Hvala lepo.